Dobro, ti nikad nije došao do kraja što je ključ? Ne. A šta je s druge strane tu bilo, si znala? Ne. Za mene to nikad nije bio jedan stan. Mi smo znali da smo mi za njih nepoznana porodica. Ja nisam sigurna da li su oni nas špionirali i to posle prijavljivali. Ali tu ste mogli da im čujete glasove? Da. I da nikad nisi razmišljala da mađarski komunizam završiti? Ne. Ti ne znaš kako rad počne. U Crnoj Gradi dok ne počne. Ja pripadam onima koji misle da ovoj zemlji treba živjeti po svaku cenu. Zemlja mira i demokratije. Da sam znao bolje istinu na satu da bi su sve revolucije ne uspele. Eto ti diktatura iznova. To je ono čemu se treba suprostiti. Ova zemlja nije normalna. Da, jer u ovoj zemlji se ne može živjeti. Ako neko mora da menja, mora menja neke svoje generacije. Ja ne mogu. Tvoje opredeljenje, neko će morati.